Dakle, u nešto posle 5 sati je u Beogradu počeo miting u organizaciji vlade Srbije i dela parlamentarnih stranaka i do sada se građanima obratio premijer Vojislav Koštunica. Inače, ovde se okupio se ogroman zaista broj ljudi. Procena je da ima verovatno oko 200.000 ljudi. To je verovatno uz onaj petooktobarski skup, verovatno najveći skup ljudi u Beogradu u poslednjih 20 godina. Za sada sve protiče prilično mirno, sve je u principu dobro organizovano, jer su oni koji su dolazili sa strane, njima je organizovano, parking mesta su organizovana oko centra grada, tako da su oni peške spuštali u centar i do sada nije bilo na sreću nikakvih incidenata. Dakle, veliki broj ljudi, oni će tu biti, ja mislim, do 18 časova, kako je predviđeno programom. Posle Koštunice, sada je, ja mislim, na bini glumica Ivana Žigon, trebalo bi još da govore predstavnici srpskih partija iz Crne Gore. Tu je, video sam, i Milorad Dodik iz Republike Srpske, govorit će i Tomislav Nikolić, šef poslaničke grupe Srpske radikalne stranke i ranije predsednički kandidat u izborima za predsednika Srbije. I ono što se još može reći, dakle, Koštunica je u svom govoru još jednom poručio da nikada Srbija dok postoji neće priznati Kosovo i Metohiju kao nezavisnu državu. Dakle, on je ponovio, nije bilo tu nekih mnogo novosti, govor je bio prilično emotivan u prvom delu, kasnije on ponavljao svoje uobičajene stavove o tome kako moćnici i silnici i sveta pokušavaju da nam otmu ono što je naše, kršeći sva moguća prava, ali da mi na to ne pristajemo, jer nikada u istoriji nismo pristali. I rekao je da Srbi nikada ne reaguju na silu i na ultimatume, da su otvoreni za prijateljstva, ali da se od Srba silom ništa ne može oduzeti, jer to nam je ostalo od naših starih.